City je, znali smo, najbolji tim u ligi. To nije bilo sporno ni prošle sezone, kada su izgubili titulu glatko. U ovom trenutku još je manje sporno, s obzirom na stanje Liverpoola, ali i dalje postoji nekakva nada, ali mislim da je problem ovo što Darko kaže, što smo znali da će uvijek biti problem, to je što nema ko drugi. Ko je izazivač, da. Ko je taj koji će da ugrozi? Dobro, City je trenutno na putu ka, ako sam dobro prebrojao, a sad ovo bukvalno iz glave, 86 bodova. 86 bodova je, ako se sećate koliko su Spursi uzeli kada su lagano izgubili titulu od Conteovog Chelsea. Ali to će u ovoj sezoni po svemu sudeći biti nešto što bi trebalo da bude dovoljno za titulu. A dobro, City takođe ima i silnu sreću, naravno, sa svojim kupovima, protivnicima gde može lepo da se koncentriše na ligaške utakmice dok ne bude gotovo. Tako da ne vidim način kako gde ga neko može sustići, jer je jedini tim koji stvarno ima ikakav kapacitet da ih sustigne Liverpool, pošto je Chelsea koji je takođe imao taj kapacitet prosao ga još u novembru i decembru. Ali kvalitet igre svih ekipa, ajde da izuzmemo tu utakmicu Liverpool-Manchester City, je stvarno je jako nizak nivo fudbala. I previše utakmica sa 0-0.